iskustvom pravljenja scena i tako dalje, ne kao normalan čovjek da priđe i da stane tu i da sačeka da se pozdravim. Prosto, eto, nedostajali smo svi jedni drugima, pa kao ajde sa svima redom da se pozdravim, pozdravit ću se normalno i sa njim. I normalno da sam očekivala i da kad dođem ovdje da će uslediti možda ne večeras, ali ovih dana ćemo i popričati o svemu kao normalni ljudi. Meni Bane nije neprijatelj, niti će ikad biti. Ja sam, on je bio samo čovjek koji je bio tu deo mog života ili tibitavanja ovdje. Eto, imala sam vezu sa njim koja prosto sam shvatila na kraju kada sam izašla iz mnogih razloga koje ću naravno i vremenom i njemu reći. Shvatila da nije za mene i prosto ja vidim da je on mnogo ljud. Dobroveče, Bane, evo, čisto da ti maknem, eto, tu sam, stigla sam, ne moraš da bežiš, da se penješ na krov ili tako nešto, evo, ili da ideš na ona jajašca, da se ljuljaš, čekaš da ljudi dođu tu da te sažaljavaju, pošto vidim da si ovdje... Sažaljevaju, bravo, hvala ti, evo, neki dobar uticaj na mene, za razliku od dosadašnjeg mog bitavanja ovdje. Htela sam ti kažem samo to da prosto, ja sam već tebe prostudirala kako ovdje nisam uspjela, nažalost, ali izašla sam napolje, hvala Bogu, vjerojatno to tebi nije bilo u interesu i vidjela sve šta i kako. Evo, jučer na nominacijama sam i vidjela jednu stvar, a to je ono u čemu ti imaš jako puno iskustva i što si radio i u prethodnim sezonama, to je da prokneš cijelu kuću protiv nekoga protiv koga ti odgovara to, ali nema veze, svi ovi ljudi će slušati vremenom i moje izlaganje i sve ono što imam da kažem, ukoliko bude potrebe. Ukoliko bude potrebe, samo sekund, nemoj da me prekineš. Meni je jako drago da si ti uspjela da se vratiš ovdje. Ti si naviku jako da me prekineš, ali si na tom telefonskom pozivu učio jednu stvar, a to je da ti više nikad neću dozvoliti da mi upadaš u reči da pričaš preko mene. Tako da ima jedna stvar, a to je da ti i ja ovdje možemo da budemo jako korektni ukoliko ti dozvoliš. Ukoliko ti ne dozvoliš, ja mogu da budem nekorektna prema tebi. Nemam problem. Koga zanima? Mene da je zanimalo, ja bih prišao. Evo, bravo, eto, Dušice, Darko, dobili ste odgovor. On se ljuti što ja njemu nisam prišla da se pozdravim i što nema objašnjenja, a njega ne zanima moje objašnjenje. Ne, Ivana, ja smatram da ti, evo sad ću ja ti kažem, ne, ja smatram da ti onako kao pseto, kako si mene ostavila posle 7 dana, smatram da sve ovo što ti dođeš kao da se ja pozdravim, kako misliš da se pozdravim s tobom, ženo, u četvrtak pre posle klipova si rekla napravi mi bebu. A kako ti misliš kao ti kad si gurnuo mene kao pseto zbog Ermine, a ja ti poslao prostila? Vidiš, možda mnogo puta neko u životu da ispane pseto prema nama, mi njemu oprostimo, ali uglavnom, verujte mi, ljudi, kad oprostite nekome, kada se prema vama ponese kao pseto, verujte mi, on to ima u sebi, on će to opet ponoviti. Samo nije jasno po čemu ona misli da ja njoj nisam oprostio. Ružnu reč ovdje nisam rekao njoj, Taras. Samo moment, ljubim te. Ništa mi ne dopušta. Ružnu reč ovdje nisam rekao njoj odkad me ostavila. Mutala, jer slušajući njega, dozvoljavajući njemu da kaže svoje mišljenje o svemu. Vi ste mi preneli, da li Dušice možda greši, izvinite. Vi ste mi preneli da ona daje izjave da sam ja ljubomoran, da iznosi svašta. Onda je došla priča da je ona sa mlađom u vezi. Da li sam ja jednu ružnu reč ikada rekao, da li sam pljunuo na nas, na našu vezu, na sve. Samo sam bio u čudu. Nije mi bilo jasno da devojka u četvrtak... Toliko se začudio da je pokušao svaku ovdje da navata. Uglavnom, devojke koje su bile onako ranjive, koje nisu više bile u svoje momke. Evo, na primjer, počeo od Dragane. Dragana, dušo, ti si provalila, hvala Bogu, si izvučena vreme iz cijele situacije. Edo, sve si lepo provalio, svi ste da znaš. Bora, isto je sve lepo provalio vezano za Baneta. Mislim, ima vremena, iznosit ću bilo šta što treba, pošto vidim da sad iznosi totalno neistina. Bez bilo kakvih informacija, bez ičega, ja se ovdje ravnopravno borim sa svakim. Iskreno, ovo je treća sezona za redom da doživljavam onim pitanjima, kako se zove ono, pitanja starih zadrugara, vraćanje zadrugara, da dođu ovdje da mi mafijaju, pošto znaju verovatno stvari od spolja, puni informacija, puni svega i onda hoće sa mnom ravnopravno da razgovaraju. Ja ono sa Ivanom što mogu da razgovaram samo o stvarima koje su se desile ovdje i stvari koje su se dešavale ovdje. To ko je napolju njoj šta rekao, šta je ona vidjela i ostalo, to me iskreno ne zanima. Tri godine sam ovdje, svašta ljudi napolju pričaju, svašta rade, to me stvarno ne zanima, ali neko sa strane od ovih ljudi, pošto kaže da sam ja okrenuo celu kuću protiv nje, su bili isto svedoci. Kad ona meni u četvrta kaže napravi mi bebu, po 10 dana zove i ostavlja me na telefonsku pozivu. Napravi mi bebu. To sam rekla. Tara. Evo, samo sekund. Evo, ja moram da ispravim, pošto ovome se, sad ću kažem, pa ti ispravi ako nisam pa. Evo ovako. Bane i ja, dok smo boravili ovdje, ja sam iskreno, da vam kažem, verovala da je on čovjek mog života. Mnogo sam ga volela. Dok nisi zašla napolje, da ti menadžere, tata i mama nisu rekli da to stvari ne treba. Evo, saslušala sam te. Evo, vidite. Ja znam da je to tako, Dušice. Ovo vam kažem pokazuje sve što sam ja vama pričala da sam bila u pravu. Ona u 30 godina sigurno nikad neće priznati da je...
daju su njoj napunili glavu, napunju, ni sigurno, ja to znam. Tako da ona možda priča šta je normalno da sam prsuo. Iskuliraj malo. Pričate jedan preko drugog, okej je svađa, ali... Kada pričate u isti glas, ja vas apsolutno ništa ne znam. Pa da, nisam završio samo, Dušice, kad završim... A to činite već 10 minuta. Kad završim, može da kaže Ivana, naravno, ja ću sedem. Ti si prvo upao Ivani u reč, to takođe mogu da... Pa znam, Dušice, ali ja ne mogu da slušam. Primetim, ti si imao svoje izlaganje, onda Ivana krenula i ti si upao njoj u reč. Tako da, hajde, svađajte se, okej, nemam ništa protiv. Ma ne želim ja daleko od toga da se svađam. Ja to nisam hteo ni dok je ona bila ovde i dok se dešavale svakakve stvari o kojima ja nikada ovde nisam pričao. Dobro, ko je kome pravio bebu? Ja nisam. Pa evo, ja kažem situacija, ona sad kaže, on je bio čovek mog života, ubeđena sam u to. Ona je ta koja je to pričala, koja je sad ovo smešno. Ti jesi legenda, kao što kažem. Znači, žena u 30 godina sigurno neće se vratiti ovde i priznati da... Moji napolju, ne znam, roditelji, menadžeri, ovi oni su mi rekli to i to, nego će mi držati se stava da je to u stvari njeno mišljenje. Jer bi iskreno bilo sramota da žena u 30-31 godinu nema stav i menja ga za 10 dana. Ja to razumem i sad će ona da pokuša da se vadi da je ona to nešto shvatila. Ko mene može da ubedi da 5 meseci baciš u vodu posle 10 dana? Ja to ne mogu da shvatim žena u 31 godinu. Jesi završio? Pa za sad. Hoćeš dopustiti da ja završim ili ćeš opet? Ma verujem da ćeš upasti, ne vez, ja ću da probam, pa vidjet ćemo. Dokle ću da dođem. Ovde se dosta polemisalo o tome kako sam ja njemu rekla hoću odmah da mi praviš decu, čim izađemo napolje, hoću da mi praviš decu. To nije tačno, zato što sam ja tebi prva rekla. Sedeli smo na krevetu, Tara je bila pored nas, ja ti si rekao, pogledaj kako te držim ko malo vode na dlanu, kako ti pezim, gledam te ko precezu, ja sam rekla na to, pa dobro, ja ću tebi roditi troje dece. I ti si rekao kako je to slatko i Tara isto rekla. Hoćeš mi da pričam otvoreno? Samo da te pitam jednu stvar. Ja i dalje ti znaš. Samo ti pitam kratko, kako sam jedno pitanje za tebe. A ja sam tebi ovde rekla, Bane, čak i kad izađemo, ja bih, da ne gradim svoju karijeru trenutno i da mi karijera nije na prvom mestu, ja bih bukvalno sada volela da, ja već sada bih bila i trudna i sve, znači pravila bih decu. Ali sam rekla, narednih 5 godina ja sam sigurna da ne bih ulazila u takve stvari iz razloga što sam trenutno sam sama sebi prioritet. Kada budem dostigla taj nivo da može da mi neko drugi bude, a to je moje dete. Ja kad budem žela da budem majka, nema više da ja budem sebi prioritet, nego će moje dete biti to. Nema veze. Ivana, sad pitaju što ti znaš, sad te gledam u oči, ti znaš da ja i dalje imam kočnicu za neke stvari. Ako si ti spremna da mi pričam otvoreno o svemu, i ako si sigurna da želiš da pričam o tome svemu... A sad mi pretiš! Ne, meni samo nije problem. Ima i ti klipova, čisto da znaš. Ima ovde klipova, isto kad smo sedeli za stolom, kad si mi pretio i rekao ja ću sad da te jebem u zdrav mozak, ja ću sad da ti zagorčam život ovde, ja ću sad sve da uradim, da te psihički zlostavljam. Da, svaki put kad smo se posvađali, to sam ti rekao, da. Nisi ga navela. Pa da, i... Šta i? Svaki put kad smo se posvađali, ja sam ti rekao, ja ću ti se popeti na glavu, ti ćeš grebati na kapiju, to ti znaš. Ne, ja te pitan sad konkretno, jesi ti sigurna, znači ja tebe pitam, jesi ti sigurna da želiš da ja pričam bez kočnica? Ako budeš pričao, imam ja da pričam. Ne, ja tebe pitam, ti znaš da to ide na tvoju štetu. Ja sam ćutao ovde kad si me zvala, ostavila, ponižavala, svašta radila. Znači, ti znaš da sam ja ćutao. I dalje ćuti. Ja sam mnogo ćutala na tvoje ponižavanje. Ok, ali ti slobodno, ja sam ovde 3 godine, sve najgore od mene ovde pokazano. Ja nemam čega da se plašim. Ti gradiš karijeru, ti hoćeš da budeš pevačica i ti znaš šta treba da radiš. Ja i dalje ćutim i držim pod ručom, iako si bezobrazna, iako si sve ovo uradila što si uradila, razumeš, ispala... Reci mi samo jednu stvar, da te pitam. Zašto kada su neke stvari lažne iznosili ovde... Znači, malo pre si rekao, kaže prema za Ivanu, pojedincima me pljuvao, ti nisi stao u moju odbranu. Zašto? Zašto te pljuvao? Ja sam ustala, rekla sam da treba da bude sramota koja je uzimala cijel tim psihijatra. Matora je izjavila da sam ja rekla da bih gazila preko mrtvih zarad svoje karijere. To nikad nisi izjavila. Da, jesi. Nikad nisi. Ne, mi lažemo, Ivana priča istinu. Nađite snimak, ja sam pričala, evo čisto da vas podsjetim. Ja sam pričala, dobila sam pitanje za Čedu Čvorka i rekla sam da on je pričao, da sam ja čula da je on pričao po gradu, da sam ja takva. Dobila si pitanje da li ti je preča karijera, ali tu ti si rekla da uvek biraš da ti je preča karijera. Ja sam ja rekla... Dobro, rekla ti je preča karijera. Ja sam ja rekla da bi gazila preko mrtvih zarad karijere. Da, gazila bi. Evo moje mišlje da bi gazila preko mrtvih zarad karijere. Ne, to je tvoje mišlje. Ti si rekla da sam ja to izjavila. Da, ja mislim da ti ovde za stolo bilo pitanje o karijere. Bilo ti je postavljeno pitanje. Ne, to sam nikad nije da. Ne, samo sekund, sad pričam sa mnom. To je velika uvreda, zato što ja sam upravo osoba koja iz tog razloga što nikad ne bi gazila preko mrtvih ušla u reality.
reality. Ivana, sad pričam samo. Oni koji gaze preko mrtvih, oni ne ulaze u reality na druge dako, načine da dođu do da popularnosti, do karijere. Ne, ja sam upravo iz tog razloga što imam želudac, to je smisla svojom želudac samo za reality. Ovo je baš razlog zašto ja nisam pričao da se pozavim. Zapravo sam pokazala da nemam ni za to želudac, jer si videla kako sam izgledala kad sam izašla. Ovo je bio jedini način, jedina žrtva koju sam ja mogla sebi da dozvolim da podnesem zarad moje karijere. Sve ostalo, da sam želala i da imam želudac na to i da sam taj fazon da gazim preko mrtvih, meni bi ovo ne vidio. Ne, šta ja imam o tome da ja ustanem i kažem ime tvog dečka? To sam mogu da uradim sad 100 puta. Nisi imao potrebu. Jesam te uvredio odjednom od kad si mi ostavila? Nisi direktno, ali indirektno jesi. Da, kad si mi ostavila kao kjer, ako se treba bude sramota, da si izdajica i to, da to i sad mislim isto. A te uvredio nisam. Misliš da je samo to? Nisam izdao bilo kakve stvari što ti ja pričala. Misliš da ti treba nekoga da uvrediš da bi ga pocenio? Ne, samo ovo sad ti si mene pocenila samim ti što si mi ostavila zbog karijere, pod pritiskom roditelja i menadžera. To je ogromno pocenjivanje. A htjela da pravimo decu, znaš i sam. Tako mišljenje imaš o sebi. Kako to funkcioniše? Ti znaš da ja posle svega sam čuto o svemu. Ti znaš da ja sam se ovde ukanalio za 3 sezone da više ne može. Znači, pravio lažne suze, padao po zatvoru, 8 veza ovde imao, imao seks, imao sve najgore. Ti znaš da ja dalje od ovog dna ne mogu. Znači ja, šta god ti sada da si saznala je da smo ti i ja pričali... Dobro, ja sam bila ispod stola podmornica, da ja sam se ukanalila, vrate, znači... A ti znaš da nisi? Ti znaš da može i dalje. A ja nemam gde. Gledaj, mojim povratkom ovde, evo ja ti ozbiljno kažem, ti Bane, nisi svestan kroz šta sam ja sve prošla napolju. Veruj mi, evo ne, evo sad ću ti kažem. Ovo sve što ovde mi doživljavamo i sve što sam ja proživjela ovde je bilo ono čemu sam ja molila Boga, molim vas, vratite me ovde, zato što napolju je realnost. Ono što mi zaseremo ovde, to napolju vidiš kada izađeš. Sada, da te pitam jedno samo pitanje. Da tebi realnost napolju, što smo ja i ti imali ovde 5 meseci, jesi ti normalna? Kakva realnost napolju? Kakva sam ja bio prema tebi ovde 5 meseci? A zašto mi ne dopustiš da kažem? Jesi me grebala, jesi me šutirala, jesi me udarala šamare? Ja sam tebe. Pred mimom, da. A nisi ti mene dadio, nisi me nabio na ogradu i tako dalje. Ne, jesi me šamarala pred mimom, da nikad u životu nisam rekao. Nikad u životu. Je bilo pred njimom šamaranja kad je gledao, kad si me grebal, kad mi ceo vrat bio ogreban i krvav, da reč ovde nisam rekao. Nemoj da si bezobrazna. Nemoj da si bezobrazna. Hoćeš da kažem nemoj zašto? Da si bezobrazna. A šta nema si ti ispod organa radio što nema, se ne bi videlo? Ivana, nema opravdanja hoćemo zašto? Da pričamo, nema opravdanja zašto? Hoćeš da pričamo o nasilju sada? Ako se mi posađamo, ti ne možeš mene da grebeš i da mi udaraš. Ti želiš o nasilju da pričaš? Slobodno, kad sam me digao ruku na tebe, pa diskvalifikovali mi iz tog momenta, jesi ti normalna budalo? Mene, ja paliram i žena 3 šamara, prošla žena drža ruke, ovako, jesi ti luda? Ajde ovako, ajde ovako. Nemoj me ubeđivati neke stvari. Ovde bar ljudi znaju. Ovde ljudi znaju to što će mi nabaciš. Da Bane na ženu nikad je nije tako. Bane primi ovde 3 šamara pesnice u glave, drža ruke ovako. Ljudi se krste kako je to moguće. Tako ako ćeš to da mi nabaciš, tu ćeš nisi u pravu. Znači mogu ljudi da vrate snima posle žurke s Nevanjem Nikolićem, kad je bila žurka, kakav mi je bio vrat. I ja čutim o tome. Da, jes normalno, pa što svi ste videli ovde, bre. Da je bilo kakav klip, bilo kakav dokaz, bilo šta. Jel možeš da me sa... Prvo, samo, Bane, Bane, alo. Bane, legendo, brate, stani. E, jesi dobro, legendo, brate, opitam te sad, jesi dobro. Iskreno ti kažem, mislim, ću 6 nedelja u miru da provedem te nikad ne sretnem. Nikad ti se ne bi javio kod čovjeka kod drveta. Ne bih rekla, čudno si, drugačije si pričao ovih dana. Što sam rekao kod drveta kad sve mi je stizalo ovih dana, svi klipovi su mi stizali ovih dana. Evo, sa Ninom si pričao, sa Mimom si pričao, tako dalje. Evo zašto, zato što puštaš priče, sad ću da ti kažem, svaku cenu da se vratiš. Drago mi je da se vratila, drago mi je. Prvo ja nisam toliko uticana, ti bilo šta, ja sam želela da se oporemo od ovoga, da pobjenemo svega ovoga. Mene, oni koji su vratili, to su oni koji imaju moć da me vrate i koji smatruju da treba da se vratim, jer mnogo... Što, jel si, ne, jel si šta? Koji si doprinosti ovde dala? Koji? Šta si ti uradila ovde? Lagala mene i 5 meseci me zavlačila. Mislim da se više o meni pričalo ovde dok sam... To je jedina stvar koju si kad sam izašla, nego dok sam bila unutra, mnogo si me dozivao, mnogo ste me dozivali. Ljudi nisu verovali da hoćeš decu da mi rađaš i posle 7 dana me ostavljaš, ljudi ne veruju, krste se. Nemoguće. Pa nemoguće, ja takvu ženu nisam upoznao, ovde. Ti si možda druga žena, da ja tebe nisam dobro upoznao. Prekrsti se sada, sedi i razmišljaj, možda ti dođe takva žena koja bi te takvog trpela. Ja ne. Kako mi je takvog, kakvog, jesam te ovako držao, jesi me vređala, ponižavala, psovala, grebala. Ja tebe vređam. Ja me nikad nisi opsovao. Ma možda jesam ti rekao jedi govna, puši k i to nešto u svađi da ste rekao. Jel mi nikad nisi pretio? Ja sam ovde kad se posvađamo grebaćeš na kapiju. Jel mi nikad nisi ucenjivao? Nikad u životu nisam ucenjivao. Nikad u životu. Zašto da te, zašto ja mogu tebe da ucenim? Zašto mogu da te ucenim? Evo reci mi zašto? Zašto? Pa sad kada, sada, evo na primer, on zna ime mog bivšeg dečka.
Što milion nisam puta sam ka... ucenio. Ivana, milion a što put. Mene, sad te pitam, milion puta. Ti si mene ostavila ovdje, ali tako? Što ja tada izrevoltiran svim tim? Rekao ti, evo na primjer, njemu sam ja rekla, znači u trenucima kada sam žela njega da smirim, zato što ste ga svi napadali iz razloga što ste mislili da ga zezam, iz razloga pa, što neću da mu kažem ime bivšeg dečka, ja sam žela njega da smirim, imajući ogromno poverenje u njega. Sad će kaže, tad sam drugo. Ne, rekla sam mu, ne smem ni da se zna da znaš to. Znači, ja sam to čutao. Ne. Prvo pitanje, rekao si, ja znam ko je njen dečko, ali kao nema veze, neću to da otkrivam, kao nadam se neće biti potrebno. A čekaj, sad da te pitam ovako, realno, posle onoga što su radili na pozivu, da li smatraš da sam trebao da ustanem ovdje da kažem sve? Šta smo pričali, šta smo na dugom obećavali, šta Bane, smo radili, ja o čemu smo pričali? Ja od tebe očekujem. Ti znaš, zato što, Ivana, zato što da ja kad tebe gledam u oči ovako, znaš da nigde nisam pogrešio. Ja sam prvi put u životu 100% siguran. I 100% mi je mirna savjest, ja znam da nigde nisam pogrešio prema tebi. Razumeš? Zato sam spreman na sve što ovdje kažem, da sve potkrepim. Ja znam da sve što sam ovdje izgovorio ikada ili što ću izgovoriti. Jesi ti svjestan da nijednu istinu nisi izgovorio od kad sam ja otišla? Koju? Zašta? Vezano za naš odnos. Koju? Šta sam slagao konkretno? Reci mi stvar koju sam slagao. Koju? Evo, na primjer, sad ovo za decu, to si slagao. Ženo, ti si meni pričala... Evo, ajmo, idemo redu. Ajde, okej. Okay. Reci mi, da li si mi kanalio ljudi, da li si mi govorio protiv ljudi s kojima se sad ližeš ovdje? I okretao me protiv njih. Okretao ja tebe ženu od 30 godina, ja od 25 okretao. Nema veze što ja imam 30 godina. Ja kako sam, nema, ja sam, ja sam nisam dovoljno zrela, bila sam sklona manipulaciji. Bila si sklona, za mjesec i po dana si sazrela. Ne, nisam drago mi je, pošto bila sklona. A čekaj, što menjaš temu? Ne menjaj tezu. Nećemo moje zrelosti. Ja ti kažem, nemoj da menjaš temu. Ja sam te postavila sam te lepo pitanje. Lepo pitanje sam ti postavila. Da li si se, od kad sam ja otišla, lizao sa ljudima o kojima si mi pregovorio ružno? I o kojima, kad ja njima učutim, kada mi bilo šta kažu, jer fabrička moja podešavanja nisu takve da sam ja svađalica. A su fabrička dosta dečka po 7 dana.